Ove godine osnovna zemljoradnička zadruga Žunje Silak iz Temerina ponela je nagradu Privredne komore Vojvodine kao izuzetno uspešan kolektiv koji primenjuje najsavremenije tehnologije u agraru. Ova zadruga, čiji su osnivači članovi dve temerinske porodice, vezane vrlo bliskim krvnim srodstvom, traje već 20 godina. A sve je počelo kada se rođena sestra Jožefa Žunjija, jednog od osnivača kooperative, udala za Lasla Silaka. Sestra kad mi se udala i onda smo dobili zeta u kući, pa bilo nas je više i oni su radili malo zemlje, isto paralelno radili smo u firmama, znači firmama. I od 90. smo počeli repu da radimo, da sejemo i isto da vadimo uslužno šećernu repu. To je lepo išlo i onda došli su malo teža vremena i to smo mi održavali lepo, lepo smo kako da zaradili na šećeru, jer kukuruz je bio jako, jako jeftin i pšenica. I posle smo imali malo problema i problema sa naplatom. Mi smo vadili i firmama, pa onda nemamo zadrugu, onda treba, nismo imali firmu, treba preko nekoga da radimo, pa to je stvarno na mali problem. I onda smo odlučili da mi napravimo našu zadrugu i onda smo se iz ono vreme moralo 10 osnivača da bude u zadruzi i onda smo iz porodice, svi smo se uključili u to i osnovali smo zadrugu 2001. Kao i svaki drugi porodični biznis koji počiva na zdravim osnovama, i ovaj temerinski je počeo skromno. Kako nam rekoše naši domaćini, prva kancelarija zadruge bila je u kuhinji stare kuće porodice Žunji. Od te kuhinje do danas ova kooperativa je prešla dugačak i uspešan put. Sad radimo oko 1300 hektara zemlje. Od toga trećina je u plodoredu šećerna repa, soja i kukuruz i malo pšenicu sejemo. Tamo gde zemlja nije dobra za druge neke stvari, onda moramo i malo pšenice raditi. 2005. smo počeli silose da radimo, otkupno mesto, prvo dve ćelije po 1000 tona, pa smo videli da nije dovoljno, pa još jednu ćeliju, pa vidimo, nismo imali sušaru, pa onda daj sušaru, pa sušaru jedne 8 tona kapaciteta, pa posle smo povećali, onda malo stigli smo do ovoga. Sada imamo kapacitet 14.000 tona lagerovanje i sušaru oko 15 tona na sat. Najjači veter u leđa ovoj uspešnoj zadruzi dala je proizvodnje šećerne repe, koja je ranijih godina za ratare bila vrlo isplativ posao, ali je zahtevala i velika ulaganja u vrlo skupu mehanizaciju. Prvo smo vadili repu sa linijom, imali smo jaku podršku od šećerane, dobili smo mašine, a mi smo dali traktore, radili smo tako 13 godina vadili sa tom linijom za šećernu repu i posle toga smo videli da moramo nešto preuzeti, malo obnoviti mašine. Uvek gledamo da koristimo najsavremenije mašine. Videli smo jednu mašinu u Sremu, jednu kolmera, samo jednu mašinu za vađenje šećerne repe. I onda smo odlučili, ajde i mi da kupimo, da budemo drugi u Srbiji. I uz pomoć šećerane uspeli smo to da kupimo. To smo na kraju jako debelo platili, onda bili su kamate jako nepovoljne, preko 10%, pa garancija, pa osiguranje. A dobro, to smo izgurali 2003. i 2007. kupili smo još jedan, bilo malo povoljnije već i onda tako redom. Pa došlo je red i na utovarjač za šećernu repu da završimo taj krug od setve da utovara u kamione. I sad su, mogu da kažem, mnogo povoljni su kamati, krediti, kako da kažem. Upravo zbog činjenice da su veliki novac uložili u kupovinu mehanizacije za proizvodnju šećerne repe, čelnici ove kooperative nerado razmišljaju o mogućnosti da je napuste, iako u Evropi posao sa šećerom stoji na sve slabijim nogama, prvenstveno zbog jeftinije produkcije šećerne trske koja potiskuje repu. Zbog toga su mnoge okolne zemlje ostale bez šećerana. Bugarska, Grčka i Rumunija nemaju ni jednu, a Mađarska samo jednu. Zbog toga naš sagovornik smatra da Srbija, koja je sačuvala infrastrukturu, ima velike šanse da se dobro pozicionira na tržištu, ukoliko država finansijski pomogne ovu granu agrara. Ugovaramo i šećernu repu sa proizvođačima. Najviše smo imali dosta puta po 800 hektara šećerne repe ugovoreno kod nas. I proizvođači su lepo zarađivali. A sad u zadnje par godina, to kažem, profit je opao, nema profita.
ali i to treba znati da posle šećerne repe manji je prinos ostalih kultura, ali to može da se ispega sa dobrom cenom šećerne repe. I veliki nam je problem i šećerna trska ili Evropska unija, jer oni guraju i šećer i prema nama i kažu šećera ne mogu da drže dobru cenu šećera. Ali ona druga stvar je još veći problem, ni šećerane ni mi nemamo podrške od države. Samo i onda mi kako možemo biti konkurenti sa Evropskom unijom kad dobije velike subvencije za po hektaru za šećernu repu. Ova godina je pogodovala proizvodnje mnogih ratarskih kultura, pa i ovoj koja je glavna uzdanica zadruge Žunje Silak. Ova godina kakva je bila repa, pa bolja od prošle godine, imaćemo, nismo se završili, ne mogu da kažem tačne podatke, ali računam da ćemo imati oko 65 tona plative repe po hektaru. To nije jako puno, ali dobro, sa tom prinosom možemo da opstanemo, samo cenu kad bi malo korigovali. U sretna vremena imali smo u zadruzi 80 tona prosek repe po hektaru. Prilikom naše posete ovoj Temerinskoj kooperativi, u toku je bio veliki posao otkupa i skladištenja kukuruza od kooperanata. Kako nam rekoše naši domaćini, odmah po merenju i prijemu robe, istog dana novac se prebacuje na račune bačkih paora koji sarađuju sa ovom zadrugom. Ove godine takvu praksu je bilo još lakše sprovesti nego inače, s obzirom na činjenicu da za žitaricama trenutno vlada velika tražnja. Kukuruz ove godine solidno rodio, od 9 tona do 12, to neki prosek od nas prosečan rod. Cena sada momentalno jako dobra, ali to, kako da kažem, treba znati je sad, to je moderno da se unapred dogovori prodaja, znači terminska prodaja, i onda ovi veliki otkupivači nude neku cenu, 120, 130 euro po toni kukuruza, i onda i mi smo gledali da prodamo, ne prodamo, to je bila malo bolja cena od prošle godišnje, računamo, bit će neki rod, ajde da prodamo, a na sreću nismo prodali, jer ta cena je sad nije aktualna, sad je mnogo veća cena, bilo i po 20 dinara kilogramu, a sad je na 18-19, i to je ok, solidna cena, i to se dešavalo isto sa sojom. Na zadovoljstvo osnivača ove kooperative i mlađi narašti i porodica Žunje i Silak uveliko su se uključili u rad. Pa je sada firma puna mladih, lepih lica i što je još važnije, novih ideja za širenje biznisa. Mi smo pre samo se bavili sa ratarstvom. Nismo imali voćarstvo. Pre 3 godine smo zasadili leske. 4 sektara leske imamo u zadruzi. Zadrugarstvo u Srbiji uvek bilo teška rabota, jer treba pomiriti različite interese, mišljenja, pa i sujete. Porodičnu kooperativu je još teže održati, jer su uključene i emocije kakvih u klasičnim poslovima nema. Zbog toga naš sagovornik na pitanje kako zajedno opstaju već 2 decenije odgovara ovako. Mnogo teško raditi ovako zajedno, ali mnogo teže bez toga.